Evet, iz. Sarajevo. Evo, radim nešto. E, baš sad ja ti sjavim da vidimo čemu ona piće večera sa. Da pričamo možda o nama? Ma ne, ne, mislim. O čemu onda? Možemo pričamo o poslu, ako hoćeš. Vidimo se onda u kafiću pored suda tamo, može. Dobro, ide ništa, javit ću se kad završim. Vidimo se onda, da. E, čao. E, čao. To bio Božović. Viđaš se s pandurom. Samo hoću da znam. Stefana, to je moja stvar. Ja te molim da ne prolazimo ponovo kroz ovo. Kroz šta? Sada misliš da sam ja ljubomorna? Mislim da si ljubomorna. Ja govorim o istrazi. A ljubomorna nisam bila, nikad sam bila zajedno. Pogotovo ne sad. Stefana! Vidi. Ja sam stvarno probala. Zbog tebe, pre svega. Ali ti sama vidiš da ne vredi, jednostavno ne možemo da radimo ovako. Ja mogu da ti nađem bolji posao, samo ću da... Neću od tebe ništa. Izvinite, jel imate 5 minuta? Izvolite. Neću vas dugo zadržavati. Sedite. Vladimir Kašanin vas pozdravlja. Molim? Ko ste vi? Njegov prijatelj. Možemo da popričamo? Znam jedan lep lokal dole, iz ulicu. O čemu da popričam? Od tužiteljke Nestorović. Mene zajebavate. Kaže da su te zaobišli. Dali ti mesto njene pomoćnice, a bila si bolja. Kaže, mogao bi da pomogne. Kašanin je pijena matora budala. Nije lepo da tako govoriš o profesoru. Pušite i ti, profesor. Šta je ovo, provokacija? Što ti hoćete od mene ostalo? Šta? Tebe stvarno ne zanima da čuješ kako bi mogli da ti pomognemo, da se rešiš te žene? Ta žena ima veće muda od svih vas. A ti mi priđi još jednom i prijavit ću te. Kad se predomisliš, ovo je moj broj. Eto. Izvinite ako sam vas zadržao. Zvite, htio sam da vas pitam, je li imate neke veze sa fabrikom Sabanta u Kragujevcu? Moj tata je radio tamo od kad smo izbjegli iz Knina. Poginuo je za vreme bombardovanja fabrike 99. Žao mi je. Pozovite Lidiju. Imala je težak dan u poslu. Hoću, hvala vam.